jedi sira, nemoj djavo da te posledira. Jedi beli sir proti crnih demona, jer demoni ne vole beli sir, beže od njega. Jedi sira, da ne budeš gladan ti, jedi sira. Danas je 20. juli 2014. Meni je rođen 25. jula 2014. Tako da sam sebi kažem srećan rođendan, Kale. Jedi sira, brate.